stavljaju novce u neku dobu. Tako? Znači ti nije. Da. Ja da mi je probudio, ovaj. Sve je. Jer, znate šta su na vrata, tamo vi, kako se vi, inženjor? Slušajte me, unutra su vrata, vrata od ovoga, a tako su teške da jer vi ne možete... Ne dojte vi, ja ću vidjeti, kada samo da ona prirede, ja mogu doći za njih. Ajde, dođe. Zatirajte, dođe sada pomoći. A čekajte, vi stvari vidite što ovo. Šta ljudi sve znaju danas? Gde ja? Moramo ga izvući van, neko samo. Ovdje je to u komu.